Znači juha će se sad kuvati 3 do 4 sata, može i duže, može i bolje, a mi ćemo kuvati tako da će biti za ručak spremno. Tako, uzeti meso, ga staviti unutra znači stavit ćemo jedan rep, stavit ćemo malo više rebara i bočnik. Ovako čič. Ako imate veću posudu, možete i više. I obavezno morate staviti hladnu vodu. Će se sve to kuvati polako. Evo ovako treba da izgleda. Stavit ćemo na malu vatru. Znači juha će se sad kuvati 3 do 4 sata, može i duže, može i bolje, a mi ćemo kuvati tako da će biti za ručak spremno. Tako da uzmete malo soli, zato ćemo kasnije još soliti. Ovako malo soli. I stavit ćemo malo bibera, crnog, naravno. Evo ovako. I to će sad kuhati. Ali sad smo ulupili luk koji ga trebamo za juhu. Ostavimo malo ovo kosice i napravimo tu križ. I što je sad važno, tako nas je učila moja baka Božena. Stavimo ovako na malo vatru i stavimo ga gore. Ovo će malo zapeći luk i dodat ono nešto juhi, onaj dublji okus. Malo, to je vrlo važno da napravite zato što će dodati juhi dubinu. Evo sad u to vrijeme ćemo olupiti sve povrće i staviti u juhu. Tako da dok u to vrijeme će se naš luk ispeći, ćemo ga staviti unutra i onda ostaviti kuvat. I to je to.